Sam moj početak golubarstva je možda i predodređen sudbinski da budem golubar. Još kao beba, dok sam bio u kolevci, sletao je golub, znači u moju kolevku sam bio beba, to mi pričaju moji roditelji, znači možda je to baš i početak moje budućnosti kao golubara. Odrastao sam u kraju Bulbuder, znači gde je bio kraj poznat po golubarima i nastavlja se, znači, tradicije, ja sam stavio tu tradiciju. Moji ujeci su isto bili golubari, manje uspešni nego ja, ali eto, tradicija je nastavljena. Moje ozbiljno golubarstvo, znači pravo golubarstvo, počinje 89. godine kada sam i napravio prvi svoj rezultat. Golube sam nabavio tada od poznatog odgajivača Dimitrijević Sedlika Čave i s tim golubima sam napravio solidne rezultate šta podrazumemo tim. Znači bio sam čak i prvak Srbije s tim golubima, međutim bio sam zalođen za te golube i mislim da su to najbolji golubi na svetu, što u stvari nije bila istina. Golubovi kao golubovi imali su dosta mana, iako ja to nisam hteo da priznam sam sebi. Znači, bili su dobri letači, bili su jatni golubi, kružni golubi, leteli su solidno, ali nisu imali timski let, nisu silazili kako sam ja želeo da silaze svi u isto vreme i tako dalje. Znači, imao sam velikih problema i sa komisijama i dolazilo je do svađa i do... Mislim, imao sam bukvalno problema sa tim golubima. Kada sam upoznao Nikolu Sandulovića, on mi uvijek negirao da golubi nisu moji savršeni, da imaju dosta mana, što ja sam uporno odbio da priznam. Znači, nisam bio realan prema svojim golubima. Znači, pričao sam da su golubi savršeni, iako sam u posljedci znao da imaju dosta mana. On je isto tako nabavljao golube, plaćao je dosta skupo i bio je prevaren od strane tih golubara i golubi su izrazito i kod njega loše leteli. Međutim, jednom smo se dogovorili da kupimo golube iz inostranstva, da uvezemo golube, prave golube. Ja finansijski nisam bio u toj mogućnosti da kupim te golube, on je kupio golubove, ukrstili smo sa našim golubima i dobili smo bukvalno renesansu u golubarstvu. Kad sam ja rekao da su meni golubi leteli, recimo, tog dana 9 sati, on je rekao da su njegovi leteli 11-12 sati, što bio sam nevjerojatno skeptičan i nepoverljiv prema njemu. Rekao sam, kad ću ja da vidim to, da vidim te golube kako stvarno lete. Kada me on pozvao da dođem da pogledam te golube, ja dan danas sam još u šoku. Znači, verujte mi da došao sam kući, nisam znao gde se nalazim. 14 goluba je poletelo, ujutru pre 6 sati je startao golube. Golubi su leteli između 10 i 14 sati. 7 goluba je sišlo na 10, 7 je sišlo na 14 sati. Ja nisam bio svestan da je to moguće. Znači, moje oči su vidjeli, ja nisam verovao. A imao sam pre toga već 52 rezultata. Zvao me posle 3 dana, ja sam mislio, ajde, bio je dobar dan, lag dan. Spitao sam se na druga mesta, golubi su leteli između 7 i 8 sati. Kako ste golubi tog dana leteli, meni uopšte i dan danas nije bilo jasno. Međutim, on me za 3 dana pozvao i rekao je, dođi ponovo ću da pustim ti iste golube. Ja sam jedva čekao dođem da vidim te golube, da je to slučajnost bila, da su ti golubi stvarno slučajno leteli ili su leteli. Međutim, kad sam došao sledeći dan, ja sam tek onda bio još više u šoku. 7 goluba, 8 sam već nećem se tačno, sišli su na 10 sati, 7 ostali iznad krova da lete na 13-14 sati i ostali su u mrak da lete. To je, znači, prekretnica nekog mog golubarstva, kada sam odlučio da sve svoje golube, koji su čak bili prvaci Srbije, kao što sam malo pre napomenuo, da ih bukvalno razdelim, jer ja golube ne prodajem. Znači, zvao sam moje prijatelje, nisu verovali da ću ja golube te da sklonim. Znači, ja sam sve golube sklonio, oni su došli, svi u šoku, odneli su golube, čak su jaja iznosili, nosili su jaja. Znači, sve sam golube preko noći moje stare sklonio. Uzeo sam ove golube od Nikole i počeo sam da se takmičim s njima. Došlo je do onoga što sam oduvek želeo. Do timskog leta, jatnost je stvorena perfektna. Znači, golubi su maratonskog leta, dugog leta, visokog kružnog leta, atletske građe. Nemaju manu kao naši čubasti golubi koji sada imaju po 13 peru repa, imaju gaće po nogama. Nakazno izgledaju objektivno, ne mogu da se porede s ovim golubima. Da ne dolim sada, mislim, kako bih objasnio, hteo bih da budem skroman, ali jednostavno, kad se priča o ovim golubima, ne može čovjek da bude skroman. Znači, mislim da su ovo golubi, ne mislim u stvari, nego ubeđen sam da su ovo golubi budućnosti.
Ljudi su dosta skeptični i poverljivi prema tome kada se priča, na primjer, da mladi lete 10 sati. Svi se smeju. Ja sam čuo razne neumesne komentare kada ljudi kažu pa gde mogu mladi da lete. Ako su roditelji zvanično uveženi sa diploma od 20 sati leta, znači zvanično, i naš golub koji leti zvanično 14 sati, pa šta je nelogično se dobije mladi koji lete 10 sati? To je prosto meni nevjerojatno. Ja, znači, pre tih goluba imao sam 52 rezultata, sada imam ukupno 79 rezultata. Imam 4 šampionske kategorije, imam trajnu šampionsku, imam 7 prvih kategorija, imam trajnu prvu kategoriju. Imam 66 diploma preko 10 sati ukupnog obuča sveta kao šampioni letači. Znači, meni uopšte nije potrebno da ja nekoga lažem ili nešto. Na kraju, meni ovo nije reklama. Ja golube ne prodajem, ne držim se sa golubarima, znači u tom interesu da bih gledao kroz materijalnu stvar, da kao obezbedim sebi nešto. Ovo je čisto, znači, zato što moram da kažem, jer golubari još žive u pećinskom dobu. Znači, još se zaluđuju sa golubima od 4 sata i dalje vise pokalni špijaci skupljaju iz kutije, kao da traži iglu plasena, dolače to smeće. Golube unose u svoje kaveze sa 1001 bolešću, znači golubi su kliconoše, kupuju golube od neproverenih golubara, čak i od proverenih golubara, pa su namagačeni, nasamareni, tako što im golubari prodaju neke golube. Po jednog goluba kad im prodaju, sigurno znajte da je prevara. Jedan golub, znači uporedite sa vašim golubom, dobijete goluba, vi kažete pa nisam zadovoljan, on kaže to je na vaše goluba, znači on uvijek svog goluba forsira da je njegov golub strašan. Kad uzmete par goluba i zajete mladi, opet niste zadovoljni, onda on kaže sačekaj da se primitare, oni lete tek kad se zategnu, kad počnu zrču, kad prođe i to vidite da to i dalje ne valja, vidite da ste namagačeni, vi dalje ne priznajete to jer ste ubeđeni da on vam dao dobre golube i čekate godinu dana, kao što on rekao da će proletiti u godinu dana. Mi ćemo u sljedeće godine, oni su još gori. Znači dobili ste faktički ništa, kupili ste ništa, potrošili ste brdo novca, uzeli ste loše golubove. Favorizujete to golubare i dalje, vas sramote da kažete da ste kupili loše goluba, skupo ste ga platili i govorite da je taj golub dobar. Znači drugi ljudi slušaju od vas priču, kupuju i dalje golube, ulaze svi u živo blata. To je vodi samo u kanal. Taka kombinacija, to je znači jezivo. Treba kupite goluba kod nekog proverenog golubara. Znači ne treba kupite, neko da, neko vam pokloni goluba. Ali da gledate tog goluba kako leti. Jedino merilo je samo nebo. Tu se vidi prava vrednost goluba. Priča je priča, nebo je nebo. Znači, da bi golubar bio dobar, što ja kažem, znači mora da ima rezultate, mora da bude, da je dokazan golubar. Znači da ljudi pričaju o tome da je golubar stvarno dokazan kao golubar. Naprimjer, zašto ja nisam popularan među golubarima? Zašto me golubari u principu ne simpatišu, nisam interesantan golubarima? Zato što ne držim se s golubarima, ne visim po kafanama s njima, ne razmenjujem tuđe i ukradene golubove. Znači, golube čuvam čisto iz hobija. Čisto iz hobija. A oni gledaju da koga će da prevare, da prodaju tuđe goluba, da preprodaju tuđe goluba. Znači, to moj nije. Znači, nikada neću da budem takav golubar, kao što su 99% nažalost takih golubara. Imamo i sada vrhunskih golubara, što moram napomenuti, ima strašno mnogo dobrih golubara koji su napredovali, kao što je Aca Rmza, kao što je Beli iz Višnjice, kao što je Zlata Komarac iz Panča, kao što je Lala iz Mladenovca. To su golubari koji iz godine u godine sve više i više napreduju. Znači, od takih golubara nećete nikad čuti priču koji kruže, na primjer, da je neko ukrao neki rezultat, da je neko... Zato što nemaju vremena za takve priče koje kruže po kuloarima. Ljudi se bave normalno, žele napredat tim golubarstvima. Svi iskompleksirani, isfrustrirani ljudi, to moram da kažem. Oni koji nemaju ni 3 sata u životu, zvanično, oni idu i ogovaraju ove vrhunske golubare. To je tužno i žalostno zbog toga. To je prosto neverovatno da ljudi svoj kompleks leče kroz neke golubare. To je žalostno, mislim, neverovatno. To je bukvalno mnogo ružna slika se stvorio golubima. Golubarstvo treba da ide napred, znači kada se menjao pravilnik, ljudi su vrištali, zašto tako, zašto? Pa danas ljudi prave po 12, 13, 14 sati. A još imamo neki pravilnik koji važi do prošle godine 4 sata. Prosto neverovatno, zašto ljudi ne žele napredak u tom golubarstvu. Zašto su ljudi ljubomorni? Svi vole, zašto, u stvari šta Srbina najviše smeta? Srbinu najviše smeta uspešan Srbin. Znači kad neko ima velike rezultate, onda vas ljudi mrze, onda nema više, niko vas ne simpatiše. Kad pravite 4-5 sati svi vas tapšu, onda ste najbolji, najinteresantniji kao čovjek. Međutim, mora to se promeni.
možda će ovo sad prepotentno zvučati, ali mene više rezultati, recimo, od 7-8 sati stvarno ne zanimaju. Znači, nemam nikakvu satisfakciju, znači, ništa mi nije više interesantno da osjećam nešto kao da ti golubi nešto vrede. Ja sa ovim golubima sam prezadovoljan, mislim kad ove golube ne bi imao, stvarno niko više ne bi čuo golube. Znači, moji planovi u budućnosti svode se na to da ostavim s ovim golubima, da zadrže ovako kružan, jatan let. Znači da mi golubi silaze, što ja kažem, u razliku od 5 minuta. Znači da svi zajedno, možda su moje utakmice na kraju i nezanimljive golubarima. Brz vis, let od, recimo, nije bitno, 8-9 sati u pogubu, u zagubu, znači silazak, obavezno da overe krov, vrate se nazad i dug let. Znači, jedina mana golubima, kao što sam na početku rekao, je samo ta njihova upornost za letom. Znači, što uspeti da ih čovjek svrti na kao da slete. Znači, to je jedina mana ovih goluba, koliko sam ja do sada mogao da primetim. Znači, samo što se tiče učenja mladih, to je jako smešno. Znači, golubi se uče sami sebe, nema vezivanje krila kao što ovi golubi beže. Znači, hrane se prosto. Vrlo jednostavno. Znači, golubi koji nisu halapljivi, nisu alavi, ne jedu puno. Golubi koji su, sportski golubi koji su stalno na stavicama, nisu na patosu. Mislim da je budućnost svojim golubima. Vi dobro razmislite i volio bi da ovi golubi se rašire na našim prostorima.